jedan do drugoga čekamo bez veze, a zakazano mi je, ja sam juče pozvala. I oni su mi rekli dođite u 11 za terapiju, za leko, i evo ništa. Znači ovi ljudi mora da čekaju. Prozivaju ili ko kako šta? Ne, ne, koji kako uđe, koji na red. Ko se gurne? Da, ko se gurne. A troje doktora rade, šta rade oni unutra? Koliko? Troje, evo, prva smjena troje doktora, a popodne četiri. Ja sam na telefonu čak čula. Juče kad su rekli, i to je... Pa jer ulaze malo? Ma je obra, ne znam koje evo ljudi tamo kako su stali. Jedan samo izađe. Uđite unutra pa njih kažete. A šta ove što su ušle, ona čekaju tu? Po dve? Ne mlade ili... Je li ušao neko skoro do sada? Ima koliko? Ima koliko? Samo izlaze. Samo izlaze, niko ne ulazi. A što snimate? Koliko stojite vi tu? Pa godine snimate. Pa ja snimam zbog vas, a ne zbog sebe. Tako je, tako je. Sad... A vi ako nećete, okrenite glavu. Dva sata skoro svima, evo, toliko. Snimamo. Ne, ovdje se neće zarazimo što smo tu ovako. A vi koliko stavite gospođa? A ja sad iz bolnice idem, ja iz bolnice idem sad. Iz hitne i ja ne mogu doći. Čekanje u bolnicu, čekanje ovdje? I čekanje u... U apoteci i... Ma, u hitnu. Aj tamo. Sramota, pa tako ljudi ima više da se zaraze. Tako je. Velika sramota za našu državu. Posle kaže daj za državu.